Grifo! Oben ga ustal me isječe. Kako bega bemo. Ova izgleda zna znanje. Želiš li možda time out? Imaš 2 preostala. Matere su kurac bre. Samo jednom da ga pogodim. Ima ga i cepak ko bagremovo panče. Opet ovo kubilče pravi sranja. Sad mu jebe mater Grifu. Nemoj se mešaš. Što bre? Grifa rekao Niki da ga ne dira. Ma bege bre ženka glavu kurac. Ti će mi zabraniš. Stani! Sad ću ti sečen kurac. Čas posla. Jo, će ga ubije! Sad ti cepam kapanče! Hop. Lili, šta mu napravi? Izvrstan duel, moram priznati. Ali sada kada sam stao na tvoj mač, više ne možeš da ga digneš. Mnogo ti jedeš govna. Nije mene strao tebe. Ja? Kuku, odošejo rugu. Ci zginu bojica. Bemu, ovaj kopilan se namiračio na Grifu. I šta kažeš sad, buljašu? Nisi opasan više, a? Da li bih sada mogao da zatražim time out? Ma jebote, time out. To, Grifo! Sad mu ga zbi! Poražen si, ali ti neću slomiti ruku ako mi kažeš da, dedi. Čijem dedi da dam, bre? Joj jebem ti mater ludu, sjeba mi ruku. To Grifo, majstore, on si mu jebo nanu. Hehe, jel ti dao malo preko pičke, o? Sada si moj gaco, dušom i telom. Brate, mili, ovaj će stvarno da me jebe do kraja. A jeste našli vrganje? Nismo, nažalost. Molim vas za pažnju. Od danas Gaca radi za Grifa Trans. To! Svaka čast! To!